Zdravo svima, kako ste? Ja sam Elua iz Francuske, ali živim u ovoj zemlji, Srbija, gdje žive najljubazniji ljudi na planetu, ali gdje niko ne koriste reč molim. Što da vam kažem, Srbi su neobični. Neobični kao grad koji ćemo da otkrijemo danas, Subotica. I moram da vam kažem da nisam baš obožavao Suboticu u početku. Zašto? Pa prvi imao sam nevjerovatna ideja da dolazim tamo biciklom od Beograda. 200 km. Daleko je Subotica. Zašto nisam išao busom? Pa čak i ja ne znam. Što da vam kažem. I kad sam konačno stigao u Subotici, boli me dupe. Mislim, bukvalno, a ne figurativno. I kad sam stigao u Suboticu, prvo ja sam se tuširao naravno i poslije morao sam da idem do autobuske stanice, da dočekam moju ženu Raru. Da, ona je vrlo pametnija, ona je došla busom. Ali naravno nisam znao gdje se nalazi ovaj autobuska stanica. Onda uzeo sam moj telefon, otvorio sam Google Map i počeo sam da pišem autobuska i prvi predlog je bio autobuska Subotica. Super, tamo idem. Malo je daleko, ali nema vez, ja ću da uzmem bajs. Znači, krećem, idem tamo biciklom, dolazim tamo i gledam oko mene, nema stanica. Autobuska stanica je censée être par ici. Znači, čudno je. Stanica je nestala, dupe me boli i Lara treba da stiže za minut. Onda počinjem da pišem ponovo autobuska i šta vidim? Drugi predlog je autobuska stanica Subotice. I to je na drugom kraju grada. Na drugom kraju grada. Jebi ga. I gdje se trenutno nalazim, autobuska Subotica, je kafić. Kafić koji se zove autobuska Subotica. Znači, ako neko koji gleda ovaj video zna vlasnik ovog kafića, molim vas recite mu da zbog njega ja sam bio izgubljen kao burek u svemiru i da mrzim ga. I treći razlog, hrana. Imao sam veoma lošu sliku o vojvođanskoj hrani. Morate da razumete da obožavam srpsku hranu. Obožavam. Ja jedem sve. Osim pihtije i burek sa sirom. Burek sa sirom i ja je kao Srbi i promaja. Ne ide zajedno. Ne, stvarno obožavam srpsku hranu. I mislim da ako previše ostanem ovdje u Srbiji, postaću kao Gérard Depardieu. A dobro, imam još vremena. Ali, kad sam čuo da u Vojvodini imate kao specijalitet varjuška sa krompirom, znači pasta and potatoes, užasan šok. Užasan šok. Dakle, bio sam veoma skeptičan. Da li je Subotica dovoljno divna da me natera da zaboravim da me boli dupe? Da, evo odgovor. Posjetio sam puno gradova u Srbiji i mogu da vam kažem da za Suboticu ja sam bio veoma prijatno iznenađen. I ja mislim da je Subotica možda najljepši grad u Srbiji koji sam vidio do sad. Ovaj grad stvarno ima stil, kao ja trenutno. Meni izgleda malo kao Barcelona, gdje arhitekt Gaudi je napravio puno zgrada. To je zato što stil koji se koristi u ova dva grada se zove Secesija ili Art Nouveau. To je francuski reč, ali to je prvi put čujem taj reč. Šta da vam kažem, ne sam školovara. Učimo svaki dan, dobro? I jedan Francuz koji živi u Subotici, gospodin Marc Bott, je rekao ovo. Déjà, c'est vrai que c'est vraiment une très belle ville. Le centre historique est vraiment magnifique. Moi, j'ai pas souvenir d'avoir vu énormément de villes dont le centre historique est comparable d'un point de vue architecture. Je crois que c'est en Europe pour l'Art Nouveau, c'est une des villes qui est reconnue. Après, c'est vrai que ça se limite un peu à ce périmètre très central, comme on disait. Ovaj stil je krivudav. To je savršena suprotnost od brutalizma. A i volim brutalizam također. I to je ono što volim u Srbiji. Arhitektura nikad nije banalna.
Jedna stvar koja mi fascinira u Srbiji su seoske kuće. Ima naravno oni koji nikad nisu gotove, naravno. Ima također ove tipikal vojvođanski kuće i ima taj tip. Oni su skroz lud. Što da vam kažem? Srbi. Ludi ljudi. Znači, u centru ima svuda baš lepe zgrade. Ali centar nije ogroman, naravno. Subotica ima samo oko 100.000 stanovnika. Ima samo jednu zgradu koji nema baš ukusa u centru. Pozorište. Lepo je, ali previše je različito. To pozorište bi bilo odlično za Skoplje. Znači, Subotica je vrlo fancy i imam jedan neosporan dokaz. Moja žena, Lara, koja je prava Beograđanka, je rekla da je Subotica fancyje nego Beograda. Da. Imaju veću fontanu nego mi u Beogradu. A morate da razumete da moja žena je kao prava Beograđanka. Ona nikad nisam čuo da ona je rekla da nešto bolje negdje u Srbiji nego u Beogradu. Nikad nisam to čuo. To je prvi put. Kao ona ne bi živjela nigde druge. Ona je malo kao Parizijan za Francuzi koji gledaju. Znate ove Parizijana koji misle da Paris je najbolji grad u Francuskoj, nema ništa druge. Ona je kao to, ali za Srbiju. Ona je čak i rekla da je uopšte Trg Republike u Subotici baš bolje i lepše od Trg Republike u Beogradu. I ja se 100% slažem sa njom. Ovdje je više zeleno, nema auto, ima drvo, ima dušu. A današnji Trg Republike u Beogradu je katastrofa, mogu da vam kažem. Toliko su fancy da kad imaju teren za košarku, pa nije samo za košarku, ne, možeš i da treniraš boks tamo. Druga nevjerovatna zgrada u Subotici je sinagoga. Ako ne grešim, ona je druga najveća sinagoga u Evropi i jednostavno je veličanstvena. Evo, mi smo sad ispred Subotičke sinagoga. Ja sam vama pitao šta moram da posjetim u Subotici. I svi ste meni rekli, svi moram da posjetim sinagogu. Kao to je najlepši monument u Subotici. I guess what? Sinagoga je zatvorila nedeljom i ponedeljkom. Znači, mi smo došli juče, bilo je nedelja i sad se vratimo danas u Beogradu i danas je ponedeljak. Znači, hipercentar je prelepo. Imam samo jedan pitanje Subotičanu. Kako je to moguće da imate toliko stilskih zgrada, a da nemate nikakvu maštu? Vi ste nazvali vaše četvrti. Vi ste nazvali vaše četvrti, centar 1, centar 2 i centar 3. Ko radi to, bre, ko radi to? Pa čekaj, u stvari Paris je arrondissement 1, 2, 3. Znači, Subotica je lepša od Beograda. Dobro. Ali oni također imaju svoje more. Kao Beograd, na primjer, ima Ada Ciganja. Da, zato što Beograđani su nazvali Ada Ciganja Beogradske more. A onda razumem zašto su rekli da je Avala planina. Ali Pariš je mnogo fancyje nego Ada. Gledajte ove vile. Ima samo jedan mali problem. Ljudi ne mogu da plivaju. Et on peut se baigner à Parish? Alors, on peut se baigner, mais on a un cancer quand on ressort. Bad point za Suboticu. Bad point. Dobro, lepa je Subotica, ali nije ovo toliko važno. Ono što je važno je da li je Subotica dobar grad za život. I kad se tiče život, šta je najvažnije? Pa hrana, naravno, hrana, brate, posebno u Srbiji. I zato volim toliko jug Srbije. Zato što, kao sam vama rekao pre, volim srpsku hranu. Ajvar mi je bolje nego kavijar. Komplet Lipin je trebalo bi da bude na UNESCO-vom spisku. I volim sarmu, čevape, Karađorđeve šnicle i tako dalje. I kad se tiče Vojvodina, jeste bogatije, jeste lepše, ali kao sam vama rekao pre, imate varjuške sa krompirom. I posle nekoliko dana u Subotici mogu da vam kažem da je hrana tamo prilično dobra. Da, stvarno, brate. Evo.
Mađari specialiteti kao gulaš, na primjer, stvarno su dobre. I također u Subotici imate stvarno lepu srpsku hranu, kao u jugu. Ok, ne kao na jugu, ali dosta dobro. Imaju također langoš. Pour une région qui a offert les patates aux pâtes, c'est mieux que ce que je pensais. Ovo je doručak, srani doručak, kao burek. I ja sam se malo plašio pre nego što sam probao, zato što, kao znate, ne volim burek. Plašio sam se da će da bude previše masno ili previše sir za jutru. Ali langos je odličan, veliko iznenađenje. Nije preteško. 10 od 10. I još jedan baš dobar point za Suboticu je da možemo da bicikliramo vrlo lako. Zato što tamo je Vojvodina, tamo je ravno bre, pa da. Ravno, ravno. Ne kao moj stomak, Ravno, ravno. kao palačinke, Ravno, ravno. ne kao rice, Ravno, ali ravno. kao moj biceps. Ovdje svi voze bajs. Imaš parking za bicikle ispred svakog kafića i svake prodavnice. I čak i stariji ljudi voze bajs. Ja ovo volim. Ima također puno električnih skutera. I to nikad nisam vidio toliko u Srbiji, ali također u Francuskoj. Ne postoji. Samo u Subotici sam ovo vidio. Znači, opet, oni su baš fancyje nego u Beogradu. Jedini problem je što nema uvek dobro prelaza sa biciklističke staze na ulicu. Moj dupe boli! Znači, lep grad, fancy grad, hrana je dobra, sve je savršeno, zar ne? Pa ne baš. Zato što meni se ne sviđa baš ova priroda blizu Subotice. Zato što samo je farme, nema planina, Palić je lepo, ali zagađenje ne može da plivaš. Ne bih živio tamo zato što fali planine. Ali dobro, to je moje mišljenje. Također, naravno, to je mali grad, to je 100.000 stanovnike. Onda, naravno, je mirno. Ako nisi u hipercentru, ako samo šetaš kao 300 metra od hipercentra, nema niko na ulicama. Niko. Pa mi smo bukvalno 50 metara od centar. Mislim, sela koja sam prolazio bila su življa od nekih ulica u blizini centra grada. I također, da zaista uživam u ovom gradu, ja bih morao da učim mađarski, brate. Ne mogu, ja sam stvarno lenj za toga. Mislim, već mi je vrlo komplikovano da učim srpski, pa mađarski ne. Mislim, da li ima padeži na mađarskom? Jer ima? Nema šansa za mene. 20 padeži. Znači ima više padeži nego na srpskom. Je to moguće? Jer zezaš. I to je to za Suboticu. Recite mi na komentaru koji grad da sljedeći posjetim i vidimo se tamo. Kraj.